pola sata nakon ponoći, 24. decembra 2023. Beogradska policija dobila je dojavu da na Savskom keju tone splav prepun mladih. Vest o ovoj nesreći Miloša je zatekla na noćnom dežurstvu. Došli smo iz pravca Gazele. Stigli prvi ovde na lice mesta. Već je stotinak ljudi bilo napolju, bilo ovde gore. Svi su bili mokri, dosta njih je bilo u vodi, 30-40 sigurno. I ova pasarela koju vidite ovde polomljenu, to je bilo prepuno gostiju koji su izlazili sa splava. Nakon par minuta je počela isto da tone i kao što vidimo pukla je po teretu. Mi smo sa kolegama došli ovde na vrh i onda smo ovde ušli do, tu je negde bila voda nama do pojasa, tu na ovoj pasareli i kogod ako je neko imao poteškoća, svakog smo izlačili napolje. Atmosfera je bila, pa eto, kako to da nazovem, jeziva. Stani! Neki su ostali tamo, naravno, znatno je bolja stvar sačekati nekog i evakuaciju nego plivati na toj temperaturi, jer stvarno nije, koliko god je neko dobar plivač, hladna voda uradi svoje za minut, dva, svako može da pogreši, da ne ispliva. I baš takva, umalo fatalna greška, ubrzo se i dogodila. Uplašena devojka skočila je sa splava, a onda je pod vodom, na očigled Miloša, jednostavno nestala. Daj mi ruku! Ja ne znam da li je to trajalo nekoliko sekundi, ona je već bila, nosi je voda dole, počela je da tone. Ja sam samo sa noge oružje skinuo, dao kolegi zbog težine. I ovde sa ove pasarele, sa ove ograde sam skočio tamo u vodu i otišao do nje. U tih 20 metara nabujala Sava umalo je sve promenila. Dok sam ja doplivavao do nje, ona je dva puta bila ispod vode. Kad sam došao do nje, ostale samo ruke iznad vode. Već je bila u lošem stanju, tako da mislim da su tu sekunde odlučivali bukvalno. Nije mogla ni da se osloni na svoje noge. E onda i uz pomoć još jednog kolege smo izvukli na obalu, onda su je odneli do auta hitne pomoći, a ja se vratio ovde da uradim šta god još mogu. Jeste se uplašili za svoje živo? Pa iskreno nisam, zato što se nadaju da dođe do nekih komplikacija, da opet će skoče neki drugi kolega, pa onda da spašava i mene i nju, mislim. Nadao sam se i znam da bi bilo tako. Tu nema diskusije. U nesreći na sreću, niko nije nastradao, a javnost je narednog jutra saznala i da se jedna tinejdžerka u zagrljaj porodice vratila samo zahvaljujući hrabrom i požrtvovanom policajcu, iako nesumnjivo heroj te noći. On se u tišini odmah vratio na posao u policijsku stanicu Savski Venac, gde već 13 godina radi u autopatroli. Kome je spasio život, ni danas ne zna, ali da bi opet rizikovao, u to je sasvim siguran. Ja mislim da bi svako, bez obzira bio ko policajac ili nešto drugo, svako odradio to što sam ja uradio u tom trenutku. Da nisam ja skočio, verovatno bi to neko od kolega koji je bio prisutan. Znači, to je opet, bile su sekunde u pitanju koje, eto, možda sam ja prvi odreagovao najbrže i tako je bilo kako je bilo na kraju, dobro sve o svemu. Podvig vredan divljenja samo mesec dana kasnije
učinio je i policajac iz Zrenjanina, kada je blizu mesta na kojem je kontrolisao saobraćaj u limarskoj radionici izbio požar, a onda odjeknula i jaka eksplozija. U radionici, u unutrašnjom delu dvorišta, zatekao sam gospodina starijih godina, da kažemo deku. Unutra je bila i baka. Video sam velik plamen, dim. Unutra deka je pokušavao da ugasi vatru sa vodom, međutim nije uspelo. Duško je najprije izvukao baku i tek na putu do obližnje benzinske pumpe, gde je krenuo po protivpožarni aparat, obavestio i vatrogasce. Dobili ste vatrogasnu jedinicu iz Zrenjanina, dojte. Alo, dežurni. Cvele, držim tu ko škole sam. Brzo šalji mi vatrogasnu jedinicu, ovde gori kuća, ko si ime na ćošku i šalji mi hitnu pomoć. Odmah, odmah. Odmah na lice mesta izlazi dva vozila i 8 vatrogasaca spasilaca koji vrlo brzo stižu na lice mesta. Bilo je gust dim, bilo je vatre, bilo je svega. Ušao sam unutra ne razmišljajući o ničemu. Razmišljao sam samo o dedi i onda sam ga posle gašenja požara, posle nekog minuta, minut dva, zatekao dole između auta i pećke u besvesnom stanju. Pozvao sam bio jednog čovjeka tu kojega poznajem, koji mi je pomogao da ga izvučemo. Izvukli smo ga iz garaže, iz radionice, skroz napolje na trotoar. Hitna je uzela dedu u vozilo, sanirali su povredu na licu mesta i transportovali su ga dalje na urgentni centar. Vest o požaru, spasenim životima i Duškovoj neverovatnoj odlučnosti preneli su najpre domaći mediji, a onda se proširila društvenim mrežama i izazvala bezbroj pohvala, poruka zahvalnosti i ogromnog poštovanja. Za Simon, unuku ljudi kojima je pomogao, postao je superheroj, oličenje humanosti i empatije, dok mu iskusni vatrogasci i danas neretko ponavljaju: bravo kolega. Dobar dan. Ovo, gde si? Dobro, čoveče. Manje, kako je? Dobar, šta ima? Dobro, pa evo radimo. Dobro, došao ovde kod nas. Hvala Bogu, ja sam našao. Kako je? Pa, dobro je. Super, bitno si ti dobro, tako da... Ovo, ja sam se baš iznenadio prijatno kad sam čuo da si ti bio tamo. Em se znamo, em kolega, tako da... Hvala. Ali nismo tu u stvari da pomognemo uvek kad treba. Hvala, naravno. I kad nosim uniformu i kad ne nosim. Da. Pozdrav nas prijatno. Ako uvek tu smo. Slobodno, tako je. Čujemo se, vidimo se. Pozdrav. Potez naše kolege Duška je bio, da kažemo, vrlo hrabar. On je bez ikakve opreme, tako vatrogasne i zaštitne, ušao tamo u tu radionicu da bi spasio tom čovjeku život. Odreagovao je brzo, odreagovao je dobro i na svu sreću prošao je bez bilo kakvih povreda. U tom trenutku se nisam razmišljao, niti sam imao vremena da razmišljam. U tom trenutku mi je jednostavno bilo zacrtano deda da se izvuče, deda da se spasi, pošto je bio unutra u plamenu. Pa šta Bog da... Biće. Kad sam počeo da razmišljam šta je sve moglo, kako je moglo da bude i da se desi, stigao me strah i... Ali to je već prošlo. Već sledećeg dana Duško je ponovo kontrolisao vozače, vršio saobraćajne uviđaje i sa kolegama pravio uobičajene planove. Sugrađani su mu na terenu najčešće lično čestitali, a onda je u ime svih nas to učinilo i Ministarstvo unutrašnjih poslova, odlukom da mu za požrtvovanje i častan čin dostojan uniforme koju nosi, dodeli medalju za hrabrost. Drago mi je, počastvovan sam što sam dobio ovu medalju hrabrosti, zato što sam uradio to moje delo. Sad, da li je to nagrada ili obaveza, više mislim da je nagrada nego obavez. Da se opet nađem u toj situaciji, opet bi to uradio. Ne bi, bez razmišljanja opet.
Na Svečanoj akademiji, povodom obeležavanja 220 godina od utemeljenja Srpske policije, održanoj 24. februara 2024. među 36 najzaslužnijih policajaca, više nego opravdano, našao se i Miloš. Odlikovan takođe za izuzetnu hrabrost. To je nešto što se niti dobija svaki dan, niti dobija svako. Barem ja nisam čuo i na poslu od strane kolega da iko zna nekoga ko je to dobio, jer ne dodeljuje se to tek tako. Na kraju, spasena devojka Milošu se nikad nije javila, iako bi, kaže, voleo da je upozna. Pa je ova priča i otvoren poziv da ga na radnom mestu bar jednom poseti. Osamdesetsedmogodišnji dek, izvučen iz vatre, preminuo je od posljedica bolesti 2 meseca posle požara. Tihi heroji među nama ostali su isti, brižni supružnici, očevi i prijatelji, vredni naklona koji im svako od nas duguje.